Prije podne smo bili na groblju. Posle podne u sinagogi, kamo smo odneli tvrdo kuvana jaja, kiflice sa sirom i dve flaše rakije za posluženje posle službe. Tako da smo uveče majka i ja ostali sami u stanu. Majka je na moje iznenađenje ponudila da nastavimo sa snimanjem. Toliko sam se iznenadio da sam počeo da je nagovaram da to ne radimo. Iako sam se zapravo kretao prema sobi u kojoj su se nalazili magnetofon, mikrofon, trake i kablovi, onda sam pomislio da ima nešto posebno kad mi kaže, pa sam zaćutao. Potom sam prekorio sebe zbog sebičnosti i podsjetio se da joj uprko svemu nanosim bol. I na kraju sam, stojeći u hodniku sa celokupnom opremom za snimanje u rukama, rekao da ona mora da donese odluku, a ona je samo počela da sklanja stvari sa stola. Ako je tako rekao sam, tačno se sećam da sam to rekao. Ne dovršivši rečenicu, ali kada sam napokon pritisnuo dugmat za snimanje, upitao sam je zašto nije pričala o svom detinjstvu i zar nema ništa više da doda o svetu u kojem je odrasla. U mojim godinama, čujem kako kaže, nema više tamo šta da traži. Pobunio sam se, čitao sam tada neke pisce, Šulca i Kiša, recimo i Nabokova, svakako koji su svoje pripovedačke konstrukcije naumljene bez sumnje, samo za odrasle, zasnovali upravo na svetu detinjstva. I pokušao sam to da joj objasnim, pričao sam o tome, sada to vidim, skoro 15 minuta, kao da smo snimali traku o mom, a ne o njenom životu. Iako da knjige dosta predstavljaju život. Kao da bi bilo koji izmaštani život može da se uporedi sa bilo kojom stvarnim životom. Ali majka nije popuštala. Kada bi ona rekla ne, to bi zauvek bilo ne. Nije bilo čaralije koje bi mogla to da izmeni. Uostalom, ni ranije nije htjela da govori o detinjstvu. Dopuštajući nam samo da zavirimo u svet iz kojeg je slutili smo tako rado pobegla, znali smo da je u njenoj porodici bilo toliko dece, da su roditelji poslali kod rođaka u Dereventu kako bi smanjili broj usta koje trebalo prehraniti. Da nije tamo otišla, ne bi nikada, mnogo godina kasnije, srela svog prvog muža. Derventa je bila jedna od kapija koje su vodile u svet i on je tu, pretpostavljam, dolazio vođen poslovima i onako visok i uglađen, skladno obučen, ali skroman, što sam sve zaključio na osnovu fotografije u majčinom predratnom albumu, sigurno je izgledao kao bić iz nekog nestvarnog sveta. A detinjstvo je svadilo na ožiljak na desnoj butini koji nije mogla da sakrije na plaži. Trag njenog nestašluka, brzopletog pokušaja da preskoči ogradu od kolja, na kojoj je ostalo da visi sve dok nije neko istračao iz kuće, izvukao zašiljenu granu iz butine i kasnije je pravio ranu. Od takvog ili sličnog događaja pomenuti pisci su gradili zamršenu mitologiju u arkadijskog detinjstva, ali za moju majku je postojao samo neravnomerni krug potamnila kože na mestu uboda. Nešto se desilo, smatrala i ona, ili nije, sve ostalo je bilo nevažno. Pogotovo pogodbene rečenice stalno pomišljam kako se podsmevala onima koji su život zamišljali kao manji ili veći izbor mogućnosti, uslovljen prethodnim nizom mogućnosti. Dovoljno je suludo što kupujem loz. Imala je običaj da kaže, taman posla da zamišljam šta bi bilo kad bi ih dobila. I zato mirno, utorkom, ako se ne varam, listala novine u potrazi za rezultatima izvlačenja. Nikada nije dobila. Kad bi mi sada neko rekao da je to zbog toga što nije verovalo u mogućnost dobitka, ne znam šta bih uradio od besa. Jer ako neko umeo da veruje, onda je to bila ona. Ali ona je verovala u ono što se događa, a ne u ono što bi moglo da se dogodi. Kada bi se desila smrt, verovala je u smrt. A dok je trajao život, verovala je u život. Ne znam da li to može na bolji način da se objasni. Naravno, da umem da pišem, mogao bih to da kažem i na neki drugi način. Možda sa manje reči, premda nikada mi nije bilo jasno da li vrednost pisanja zavisi od broja upotrebljenih reči. Donald, ne znam šta bi Donald rekao u vezi s tim. Možda ništa. Možda ne bi trebalo toliko da razmišljam o tome.